Da, moram ispod oka da ti dodam samo ove. Ćao Miljane! Jesi. Jeste sam lepa? Jesi. Gore gledaj. Moram da dodam još bronzera. Ne znam da li ovako da dodaš bijelo ovo. Mislim da bi to bilo jako lijepo. Da otvorim malo. Ja je nemam. Šta bi ću ti ja? Češ ubijati se mnogim. Bože sač. Ovi ljudi nisu normalni, majde. Da, da, u oko definitivno bijelo ovo. Mi je dovoljno bronzera? Ma da, ja ne bih više. Pa večeras doda još. Za preko dana nema potrebe. Ali zapregni onako oko, fino, da ti se ne bi predstavljala to strano. Samo na krajeve dodaš, na sredinu i na krajeve. Evo, sam čekaj mene za mene. Ne bih se opet puna. Čekaj, Evo to Aleksandrina, Aleksandra Kuleš. Ovdje smo malo prašli. Nema veze, nema veze, okej. Okay. Ne vidite se ništa. Ništa se ne vidi, vjerujem. Kad vidiš bebe, znaš da je njena. Kad je rekao jednom, kaže te tvoje bebe na bubu. Ana. Da, gore štepavice i maskara. Evo ih, stani, koje su da vidim. Ja sam ih tu bila tačno odvojila. Tu negdje na vratima. Čovječe, bila sam ih odvojila. A ja bi se shvatila. Prošla sam kao grobu i ne bi se vratila. Hoćete me sam nešto da upražnjava. Kažu da došla sam, a on bi da kažnjava. Izvini, da li sam shvatila? Izvini, da li sam vratila? Kisila. Hvala mi, Ćo. Alo! Moja majka je u ovim godinama već imala veliko djecu. Radila je ovo. O, budala sam. Ovo ne vredi nikom. Nema veze, to se ne vidi kad staviš vjeru mi zemlja po sredi. Milimetar kraća duža, uopšte se ne vidi. Ali uopšte. Evo ja sam bila u ovo, ajde, čest pored. Anita, jer sam rekla Milavu, nemoj me uvlačiti nju kakve priče, ja sam sada zauzeta. Rekla! Tako je! Bilo, kažu, sviđa mi se devojka. Bilo, kažu, sviđa mi se zauzeta devojka. Sviđa mi se zauzeta devojka.